Ćao ljudi, moje ime je Lea Davogić, a vi gledate New Wave. Moj današnji gost je Lea Davogić, poznatija kao Lea DJ ili na Instagramu Blair. Kako je došlo do imena Blair? Zdravo, Jelena, hvala ti na pozivu. Pa, do Blair je došlo malo je i glup način. Tada, ko je očekivao da će išta od Instagrama biti, to smo svi otvarali kao da kačemo neke slike privatne ili kao da čuvamo kao arhivu nekih slika. Ja sam želela da se zovem samo Lea na Instagramu, međutim, to je već bilo zauzeto, nije moglo, mogla sam da dodajem neka H slova i tako dalje, ali to mi je bilo malo glupo. I moja mačka se zvala Blair, po Blair iz Gossip Girl. I onda sam shvatila da eto kao možda da zalepim Blair Lea i to je ostalo. I onda sad kad je Instagram eksplodirao, kad zapravo živimo od toga i tako dalje, sam razmišljala da li da menjam sada, da li da stavim da bude baš Lea Davogić i tako nešto. Međutim, shvatila sam da je baš prepoznatljivo ostalo ljudima Blair i da bi se sad zbunili svi kada bih to promenila i tako ostade sad zauvek Blair Lea. Žurka Cherry on the Top je uspešna već nekoliko godina. Kako je krenula cijela priča, Cherry? Pa ja sam smislila da ću biti DJ, tada sam počela da učim, da miksam, međutim mislila sam da ću se baviti house muzikom. Jer ceo život sam slušala hip hop, R&B i mislila sam kao da sam se možda zasitila toga, možda da promenim malo pravac. I meni dođe moj Ike i kaže: Lea, bre, ti si R&B dete, izlazili smo po tebe ispred Plastika, tu se razumeš, u to se razumeš, to najbolje znaš, kao sve ribe su uzele da puštaju techno ili house, veruj mi, uzmi R&B, ja kažem, pa ja ne znam kako se miksa R&B, sad to je potpuno drugačiji način miksanja, i on kaže, ma pokazat ću ti ja, dođe on kod mene u mojoj kuhinji, za 15 minuta mi je pokazao kako, ja sledeće dve nedelje kao vežbam, ni dve nedelje, bukvalno je možda bilo 10 dana, jer me on pozvao i rekao, ja sam nam zakazao prvi gig. I rekao, šta si uradio? Kaže, ne, evo mi nastupamo u Dotu, sreda, i onda smo krenuli kako će da se zove žurka i Ike je zapravo smislio, bio fazonu Cherry on Top, zato što kao, evo ti si ženski DJ, nova si to, bukvalno si kao Cherry on Top naše žurke. Tako je nastao naziv i eto, prva žurka je bila tada u Dotu sredom. Smo bili, prvu sezonu celu smo radili srede i onda smo se upgradeovali i došli do čuvene subote i od tada ostali zauvek kao zima u Dotu, a leto na Hot Messu. Cherry je prepoznatljiv po onom ludilu sa blicevima i miks dve pesme. Je li to bilo nešto spontano ili je to bila neka ideja da si smisla da želiš da ti to bude nešto upečatljivo za to svoju se... životu? Zahvaljujući Ili i Bugi je udesilo. Ne znam kako je on došao na ideju u nekom trenutku puštanja Purple Lamborghinija da tako sa blicem i onda sa njim ko je tu stajao, dvoje, troje ljudi je to uradilo. I onda se to ponovilo još jednom i onda su ljudi onako prosto gledali po klubu šta se dešava i kao, ajde i mi kad svi ovo rade, kod mali, znaš, ono, svi za jednim. I eto ti postade to neka kao, da kažemo, fora. Čak mi je bila, imala sam najsimpatičniji snimak u DM-u gde su mi neki klinci iz Niša poslali, evo, kao niški Cherry on Top, oni svi u nekoj sali za basket ili tako nešto, pravili su privatno žurku, neko zezanje i kad je krenula ta pesma, oni su svi uradili istu foru sa blicevima. To mi je toliko drago bilo, kao eto koliko je postalo prepoznatljivo da na tu pesmu se to dešava, ali stvarno je spontana fora, nije. Možda je sad malo namešteno posle postalo, u smislu kao znalo se da ćemo mi to oko dva pustiti, jer to kao prime time žurke, uvek gledamo da bude najpunija žurka kada će to da se desi. Ali stvarno sama ideja je potpuno spontana i kao idejni tvorac je Ilija Bugi. Pričala si o tome kako ti je bitan feedback na žurci, da ti kada vidiš da neko džuska da se dobro povodi, da ti automatski imaš bolje ideje šta bi mogao da pustiš. Kada žurka krene i ne vidiš neku povratnu atmosferu, koja misliš da su pesme koja uvek diže atmosferu na kojoj ljudi je? Pa to dosta zavisi kao i od mesta na kom puštaš. Naprimjer, na Cherryu će jedna žurka više dići atmosferu, pre će da bude The Baby ili tako neka trap pesma, dok, naprimjer, ne znam, u malo komercijalnijim mestima to budu ili, naprimjer, Buba Džala ili neko od naših artista diže, ili ono proverene pesme za uvek, Candy Shop, Yeah, Usher, Crazy in Love, za uvek.
Pošto si rekla, kad si bila mlada da si izlazila u plastik, sada kada ne radiš ti, kad nisu tvoje žurke, jel izlaziš i ako izlaziš, koje su žurke da se ti osjećaš dobro, da je tebi lepo da djuskaš i da ti je dobro kao na svojoj? Pa uglavnom, sada ne izlazim previše, jer kao ako radim 2-3 puta nedeljno, iskreno mrzi me da još jedno večer provedem u klubu. Ako izađem, pre ću da odem u neki bar kafić, super mi je Y, koji je otvoren na Donjem Dorćolu. To je nešto između kluba i kafića. Nisam baš kao otišla sad u diskoteku i kao džuskam, ali ima DJ-eva četvrtkom, petkom i subotom i onako tamo mi je super atmosferica. Ako baš idem na žurku, onda ću pre otići na neki house. Čisto da malo promenim, da ne slušam ono što puštam svaki dan. Pa, na primjer, leto ili matineji i na letu i na lasti. Pre bi tako nešto izabrala, nego otišla na neku žurku koja liči na moju žurku i da se vrti ista muzika. Da. Ti voliš R&B muziku, voliš old school. Da li misliš da mladi ljudi i u izlasku da je to i dalje aktualno, da može da se probuđe? Pa, nažalost, nije. Ne mislim, to je već sad poluprovereno. Jako je malo mesta na kojima taj zvuk kao baš prolazi i može u prime time-u da se pusti. Puštamo mi na početku, na kraju i to, ali možda u peak time-u žurke može da prođe Biggie Hypnotize, Tupac Hit Them Up, ali ne nešto previše takvih pesama za redom. Ja bih volela da, mislim, mi stalno malo kao pokušavamo da podmetnemo uvek pomalo toga, čisto da ostane da živi, jer ako skroz prestanemo da puštamo, nekako se plašim da će stvarno onda umreti ta muzika. Ali definitivno i ja ne mogu da forsiram nešto što ja volim ako vidim da to, baš što si sama rekla, nema tog feedbacka, nema povratne reakcije, ako mi se zaustavlja žurka, moram da menjam. Tvoja muzička karijera je započela na klaviru. Da li znaš da pevaš? Ne i ne i ne. Znaš, kad mi pita me neko koja ima nešto što ne znaš, ima, baš ne znam da pevam. Imam strah od pevanja, ne znam, možda i kao kroz školovanje drugačije, kad se kao ide u muzičku školu, nekako te ukalupe. Možda ti čak i razviju neke strahove, pa sad kao ja na solfeđu uvijek sam imala nekako tanušan glas, nisam imala raspon glasa. I onda su profesori umeli čak i da ono viču na tebe da bi ti kao bolje pevao, a meni se onda plače pa mi se skuplja grlo pa još gore pevam, tako da ja stvarno imam traumu od pevanja. Ne pevam ni samo ono kad se tuširam, eto, toliko ne puštam glas. A s obzirom da si sluhista, ko ti je sa naše scene najbolji glas? Čiji glas bi ti volala da imaš, da bude tvoj? Pa, ovo sad nije zato što su mi drugarice, moram da pomenem dve osobe. Prva je Sara i druga je Elena. Sara definitivno ima najbolji falset scene, ona kad falsetom peva, ja umirem. Mislim, sve može da otpeva, a Elena, sa njom ovako kako se privatno družim i kad sam je čula kako ona zapravo peva D'Angela i tako neke old school R&B artiste, pala sam u nesvest, bukvalno, i stalno je teram da okači malo više takvih stvari na svoje storije, da ljudi čuju kako ona tek te stvari peva, koje nisu njene pesme koje svi znam. Da. Tako da želim kao miks njihova dva glasa, ako može. Koga tebe da prati, može da primeti da je Tupac tvoja velika ljubav, da se ljubite njegove muzike. I sad iz perspektive nekoga ko se bavi muzikom, da možeš da mu postaviš dva pitanja, šta bi ga pitaš? Pretpostavljam da je ovo pitanje za koje si mislila da će me zbuniti, zbunilo me je. Prvo bi bilo, pošto mu je pesma Changes, i on kaže some things will never change, bila bih u fazonu do you think anything has changed by now? Što nažalost mislim da bi odgovor bio ne, jer kao tu pesmu da uzmeš danas i da pustiš je, sve isto se dešava, nije se zapravo mnogo promenilo. Druga stvar, moram da budem totalno cheesy, bukvalno can you take me on a date? Preslatko. Pošto si ti devojka, baviš se DJingom i to je veliki boom u Srbiji, šta bi ti preporučila mladim devojčicama, koji bi bio savjet za nekoga ko žele da započne svoju karijeru?
Samo devojkama ili in general kao DJ-evima? Ali devojkama, da li ima nešto što bi preporučala, što bi ih možda podstaklo kako da krenu svoju karijeru? Pa, evo ja prva, mislim da bih ranije možda ušla u sve ovo, da sam imala kao u svojim izlacima da sam videla neku devojku da pušta muziku. Na R&B žurkama u Beogradu su isključivo bili muškarci. Tako da, volila bih stvarno da bude više devojaka, mislim da njima jako leži ovaj posao, jer žene imaju tu neku energiju posebnu. Ništa ne kažem loše za muškarce, daleko od toga, sjajni su DJ-evi, bolji svakako, ali ono, žensko kad zaigra drugačije je, žena kad te pogleda, ti si u publici, kao, vidiš da im je jako drago, kao oh my god, pogledala me i tako. A ovako sad neki konkretan savjet, pa jedini savjet koji imam je da stvarno rade to ako vole muziku. Znači da uđu u to iz ljubavi prema muzici, a ne iz, ne znam, želim da budem poznat ili ne znam, neki follower ili tako nešto. Na kraju dana ljudi jako osete da li ti voliš to čime se baviš ili si tu iz nekih pogrešnih razloga. Pričala si sad, si spomenula zapravo tu energiju. Interesuje me, pošto si nastupala i kod nas i u inostranstvu, a uglavnom izvođači koji dođu u Srbiju pričaju da mi imamo neku ludačku energiju, da se to osjeti u našim klubovima i izlazcima. Ne znam da li si ti tako iskustvo imala kada ti izađeš kod nas i inostranstvo, ali za Beograd i generalno za Srbiju se vezuje taj noćni provod. Kako je tvoje iskustvo? Da li stvarno mi imamo tu neku posebnu energiju ili ti je u inostranstvu bilo pojednako? Ajde, pošto si ti nastupala i na Balkanu, ajde, ne kažemo vezano samo za Srbiju, nego za generalno Balkan. Da. Pa da, htjela sam da se nadovežem sa Makedonijom, na primjer, gde meni uvijek bude strava, ali opet, evo da računamo da je to Balkan. Iskreno, imala sam 2-3 puta jako dobre žurke u Austriji i Nemačkoj. Oni, vidiš, uopšte nisu mi bili Balkanci. Ja u inostranstvu kada puštam, ja uopšte ne puštam našu muziku. U stranim klubovima puštam, ne u našim klubovima. Tako da isključiva je strana muzika i baš mi je dobro bilo. Baš je dobra atmosfera bila. Možda u ovim ostalim zemljama bih rekla kao mi smo mnogo, kao mnogo je bolja energija kod nas, mnogo više ljudi džuskaju. Ali eto, ne mogu da toliko kao prikrijem istinu, dobro je i u Nemačkoj i Austriji. Stvarno je bila atmosfera možda čak i bolja nego na nekim našim mestima. Da. Interesuje me, imala si brojne nastupe i Čer je nekako tvoja beba, da kažem. Da li postoji jedna žurka na kojoj si se ti najbolje provela i jel postoji neki razlog ili neka priča što bi nam ispričala? Od ovih na kojima sam radila, ali tako? Da li bi jedno mogla da izvojiš ono te? Ja moram stalno da pomenem Foam Fest u Rumi. To mi je nekako oba nastupa. Prvi put kada sam išla u Rumu, stvarno nisam pre toga ja sama kao gost išla da gledam. Nisam znala šta me očekuje, nisam znala koliko je to dobra produkcija, kako ta scena izgleda. Drugo, nisam očekivala da iko mene zna i da zna kako se zovem. Bila sam u line-upu gde je bilo mnogo boljih DJ-eva pre mene, posle mene. I nisam imala neka velika očekivanja. Ja sam stala na tu binu, bukvalno se krila iza drugog DJ-a, samo sam htjela da se povežem i već sam čula ono iz publike skandiranje Lea. Tu sam već bila, stvarno nisam mogla da verujem, kao oni znaju ko sam, dobro, dobar znak. I na kraju se to ispostavilo kao najluđa žurka, najbolji nastup ikada. I onda sam išla i sljedeće godine, isto toliko dobro je bilo, tako da eto, kao ako moram nešto da izdvojim, to je taj čuveni Foam Fest. Ljudi tamo, njihova energija, spustiš kanal, znaju svaku reč, svake pesme, oduševljena sam. Sigurno ima još nešto što mi sad ne pada na pamet, ali evo, ako mora jedna, ta. Sada pogledaj u ovu kameru. Pošalji poruku sebi za narednih 10 godina i reci nam koga bi voljela da vidiš u našoj emisiji, te koga nominuješ. Nominujem Viktora Savića, a poruka sebi za budućnost, nemoj da prestaneš da voliš muziku nikada.